ljudi, kako ste mi ljudi, evo me u novom videu, još jednom videu, pa rekao da se javim još malo, pa ću vidjeti danas kako šta, rekao sam ovaj mjesec neće biti baš prepuno videa, ali dobro, ljudi moji, nema veze, svaki dan izbacujem to, vidite, to vam je drago, drago i meni, što vam se sviđa, vidim, da vam se sviđa i jako vide, pardon, ne nego kažem, jer čekam ručak oko pola tri, tri, tako da eto. Biće dobro, hvala Bogu, pa ću onda možda izaći van pola pet ili pet, kasnije, najkasnije pola šest, pa malo noćni možda vidjet ću, izbacit možda, vidjet ću kako će šta biti, ne mogu vam obećavati ništa, ljudi moji, sve vas pozdravljam, naravno da ne nabrajam svaki video, znate koga pozdravljam, koje ljude pozdravljam, uvijek do sada tako pozdravljam sve ponovno, sve vas volim, cijenim, poštujem, a mi se ljudi naravno vidimo u idućim videima, boljim videima. Eto, ljudi, što da vam kažem, ljudi moji. Dakle, ja do idućih videa vam želim lijep pozdrav, ugodan. Uživajte mi, ljudi. Pozdrav, ljudi.